Me llamo Dragoslav Petrović. Pri kraju sam osme decenije. Pa to su ipak neke godine. I pošto mene uvek kopka nešto, ja moram da radim. Naime, moj sin, Dragan, živi u Španiji, na Kanarskim ostrvima. I odlazeći kod njega, ja sam se osjećao užasno glupo, jer on je oženjen Španjolkom, Špankinjom, da ne mogu sa svojim najbližima, odnosno sa njom, ona je meni bliska, ista kao i moj Dragan, da ne mogu da pričam. I onda sam rešio da učim španski. Ali nekako u španski mi ide i gitara. Ne može španski da se uči, a da se ne zna bar jedna pesma, recimo Besame mucho ili neka pesma, da se odsvira i da se otprati na gitari. Tako da uporedo radim i jedno i drugo. Ja sam u Kraftu počeo sa tim početnim kursom. Međutim, verovatno i zbog godina i ovo, ja ne mogu da pratim nastavu grupnu. Zbog toga što mladi brže kapiraju, bolje pamte, onda sam se zato, kad je to okončano, zahvalio i rekao sam, ja sada hoću da imam svog profesora za sebe i da samo mene uči. I to je u toku, dokle će trajati, vidjet ćemo. Sada učim onu gramatiku. Kao gramatiku u španskom, tako i na gitari. Muzika se sastoji od nota, naravno, sva muzika. I skale su u toj muzici veoma bitne. Onaj ko bude savladao skale i poteze, da li trzalicom ili prstima, sve jedno ko kako se odluči, to je osnova. Ako se to savlada, onda dođu akordi, pa se onda dođe i do soliranja, ali to je tek predamnom. Ja se nadam da ću poživjeti još koju godinu da bi mogao i to svoje znanje i talenat da prezentujem. Naravno, to je za prijatelje, za kućne atmosfere i tako dalje. Javljaju se neki novi klinci, neke nove nade, a ako u svemu tome ima bar udeo mog znanja, moje ambicije, utkano u sve to, ja sam srećan čovek. Apsolutno. Evo ja sada učim. I nije me sramota.